Koliko si puta u životu bila na dijeti? Dosta puta, ali od kako sam se porodila, sigurno 5-6 puta, ako ne i više. A koliko si puta prekršila? Sigurno je. Ja, ti znaš da imamo svi najveći strah od Ane kada smo na ishrani, jer uvek nekako se sretnem kad sam na ishrani i onda pazim šta ću da jedem ispred nje. Koliko ti je teško bilo da skineš kilograme? Pa, ja sam imala jako veliku volju, jer kao što znate, mlada sam se porodila i 23 kilograma sam imala više kada sam se porodila posle par dana. Tako da sam odmah pozvala Anu i bila sam na ishrani, napravila je naravno posebnu ishranu za dojenje u tom trenutku, jer sam ja i dojila pa je morala da prilagodi. Tako da sam posle 3-4 meseca imala manju kilažu nego pre tri. A reci mi, kako se Ana slagala sa tvojim pivom uveč umjesto večere? Izvini mi se. Kako se Ana slagala sa tvojim pivom uveč umjesto večere? Pa, ja nisam odmah krenula sa pivom. Kada sam došla do željene težine, rekla sam Ani, Ana, ja umjesto večere popijem pivo, da znaš. Kaže ona, pa dobro, da ti je B vitamin. Nije baš bilo drago, ali meni prijelo. Da li bi dala neki savjet svim trudnicama? Šta da rade, kako da se hrane? Pa, ja dok sam bila trudna nisam toliko pazila i u poslednja 3 meseca trudnoće sam se drastično bojila, tako što sam imala stalno gorušicu i jela sam testo jer sam mislila da će mi biti lakše, ali sam se samo sve više bojila. Tako da, posle porođaja, ja kažem, naravno, dete mi je bilo na prvom mestu da sve to prođe kako treba, da se njemu posvetim, a posle, kada sam počela da razmišljam kako uskoro treba da se vratim u svom poslu, rekla sam, moraš da se središ, jer prosto nekako mislim da kao mlada majka, kao mlada žena, treba da pazim na svoju kilažu, da lepo izgledam, jer da se ne bavim ovim poslom svakako. Da li smo njega imala problem sa samopouzdanjem? Da li si nekada imala problem sa samopouzdanjem tada kada si se gojila? Pa, možda malo, jer nikada nisam došla do neke kilaže, ali sam verovala da će to lako rešiti. Imala sam sam problem. Čemu ne možeš da odališ i koliko se tvoj organizam usporio od porođaja? Slatkišima svakako, testo volim. Samo ko nije problem da gledaš u kameru, volim te. Aha, ja se okrenem. Znam, zato što, da. Izvinite. Koji ti je omiljeni slatkiš? Pa sve volim slatkiši. Da li stižeš da što? Kada sam poslednji put preterala sa pivom i kako to izgleda? Pa ja, sad ispada da sam ja alkoholičarka, ali iskreno, volim, ja stvarno uživam i da popijem, volim da popijem i rakiju, volim da popijem i vino, sve volim, ali jako umereno. Nikada sebi nisam dozvolila da se napijem, da popijem uvek pivo koje često pijem, kao što sam rekla. Ja popijem onu malu flašicu, 0,25, 1 ili 2. Znači nikada to nije, uživam u tome, ne pijem da bih se napila i meni je jako ružno kada vidim ženu koja je mrtva pijana. To sebi nikada nisam dozvolila. Ali ti si nekad desilo da polomiš čašu od kristala u steku pesmi? Vidite samo ovoga kamerama, molim vas. Opet ja isto, izvinjam se. Pa nije mi se desilo, nisam razbijala čaši. A da li biš problem sa pijanim ljudima na nastupu? Izvini? Da li biš problem sa pijanim ljudima na nastupu? Pa ja do sada sam nisam imala problem. Da li je slađe popiti pivo sa Filipom ili sa nekom drugaricom? Pa sa kim god pivo volim da pijem, pa kogod da je. Čalim se. Aleksandra, volim kada Filip kaže, ajde da popijem. Aleksandra, koliko je današnje vreme teško odgajati dete? Aleksandar je mali, ali nekako je sama se svesna da je nekako sve uzelo maha i da nije onako kako je bilo kada si ti, recimo, odrastali kada su tebe odgajali tvoje roditelje. Jeste, potpuno drugačije. Ja sam se trudila da od samog početka, eto, kada meni, na primjer, trenutno najveći problem taj iPad, telefon, jer on kao i svako dete stalno traži i nekako sam odgađala to što kasnije da on uzme telefon i da bude u kući sa telefonom, terala sam ga da ide u dvorište i on je želeo jedno vreme stvarno da bude samo napolju, nije ga zanimalo ništa toga, međutim, gledajući drugu decu,
što je više vremena provodio sa drugim decom, on je tako i počeo da traži i iPad i telefone i stalno nešto, poče da gleda YouTubere. Ja iskreno nisam neka pristalica toga, ali prosto došlo tako vreme i to ne može da se ispekne svako dete gleda. Ja se trudim da što manje... Ovo je digitalno, samo jedno još pitanje, molim. Ovo je digitalno dobo 21. vek. Šta je kreativna igra koju smišljaš da bi dete krenulo od telefona i od kompjutera? Pa ja se stvarno trudim da idemo što više napolje. To mi je nekako najbitnije, jer ja kada sam bila mala, mislim i verovatno svako od vas, smo se igrali ono do uveče, dok nam kažu da svako da budemo napolju. On je još mali, ali svakako to da se igra što više sa decom, da provodi vreme napolju, to mi je nekako prioritet, jer kao što sam rekla, živim u takvom vremenu da deca sada sede, samo drže iPad-e, ali prosto, eto mi sad kad smo bili na putovanju u Americi, ja njega nisam mogla da smirim, u nekom trenutku sam onako iz neke nemoći rekla ajde nek uzme, samo nek igra nešto, nek sedne, samo da se smiri 5 minuta, jer nismo mogli ni da ručamo od njega, koliko bi je ne... Tako da, eto, šta da radim. Ja sam kasnije neki Aleksandar, najmoš odališ, kada vidiš njegu šta. Kako se? Kako se slaš? Pa, Aki najviše voli tatu, to mogu slobodno da kažem, to svi znaju oko nas, mnogo je vezno za njega i obožava ga. Da li smatraš da je radio zapostavljen medij? Koliko ti je drago kada čuješ neku svoju pesmu na radiju i koliko ti često slušaš radio? Ja sam slušam radio.